Posle iskaza policiju u Jagodini, Marinika Tepić je u studiju Pregleda dana. Dobroveče, hvala vam što ste ovde. Pa nam kažite najprej ono što možete. Dakle, šta je zanimalo policiju u Jagodini i šta su ključna pitanja? Njih su najviše zanimali imena svedoka. I u jednom momentu sam čak i osjetila pritisak, pošto smo se non-stop vraćali. Ja sam decidno rekla da postoji najmanje 7 lica koje bi svedočilo o pedofiliji, prostituciji, organizovanoj od strane Dragana Markovića Palme i čitave njegove mreže ljudi, jer su neposredni svedoci i očevici meni preneli da su njegove sekretarice, na primjer, sve vreme koordinisale ta dešavanja godinama unazad, najmanje 10 godina. I dakle, da tih 7 ljudi bi svedočilo, ali pod određenim uslovima, to su uslovi zaštite. Naročito za žrtve, ali i za svedoke. Vrlo jasno, po članu 103 i 104 Zakonika o krivičnom postupku, jasno se kaže da postoji status posebno osetljivih svedoka, gde oni mogu da daju iskazi kod kuće, na primjer, što je jako važno. Ili video linkom. Ili video linkom, da, i to je sve neka vrsta zaštite. I rekla sam izričito, onog momenta kada tužilac, a on to može, po službenoj dužnosti, da donese takvu odluku, 25 sati dnevno stojim i ja na raspolaganju i tih najmanje 7 žrtava, bit će ih više sigurno. Odnosno, svedoka. Je li to 7 svedoka i žrtava ili je to 7 svedoka? Ima li među njima maloletnih lica? Ima i očevidaca, ima i žrtava. Nema maloletnih lica ili nekoga koje je bio maloletan u vreme kada se... A koje je bio maloletno lice u vreme kada se to dešava. To vas pitam zato što sada imamo ova priča ide u nekoliko pravaca. Između ostalog, Igor Jurić juče insistira na tome da je neophodno da se ima žrtva. Pravnici kažu, mi smo ipak do sad na terenu politike, na sudu bi trebalo biti konkretan. Dakle, vi kažete da i žrtve, ukoliko dobije zaštitu, vi ih imate i one će da govore. Tako je i to je beskrajno važno. Ne samo za te žrtve, nego i za sve potencijalne žrtve. Bez obzira na dalji epilog, a mi svakako nećemo odustajati, ono što mi je jako važno da istaknem je da ako sam pomogla jednoj devojčici u Jagodini da ju se ne dogodi ovako nešto monstruozno, uspela sam, ako to tako mogu da kažem. A ja sam sigurna da Srbija više nije ista. Ali ja moram da vas pitam šta to znači. Vi ste to danas rekli, kako god da se ovo završi, ako sam pomogla, mi smo dovoljno uradili. Pa nije li cilj da ipak to ima sudski epilog i kako mislite da ste dovoljno uradili? Ne, nisam rekla da smo dovoljno uradili. Ja sam rekla ako smo od tada spasili bar jednu devojčicu da ne bude ponovo žrtva ili da ne bude u toj mreži, jer ja sam sigurna da Dragan Marković Palma sada mnogo više vodi računa šta radi posle svojih svečanih ručkova ili nekih putovanja koje već najavljuje i da neće to više biti onako kako je navikao da mu se pušta da bude, zato što su svedočenje zaista monstruozne. Hoću za sekundu da vas vratim na policiju. To je ista policija koja je, kada ste bili pre nepunih mesec dana, okretala glavu dok je jedan od ljudi pokušavao da vas napade. Jeste li vi danas stekli utisak da su oni profesionalni i da im je zaista stalo do istine? Drugačije su se ponašali, to moram da priznam. Bili su korektni, kooperativni, ako ima uopšte kooperacije, jer oni su od mene uzimali iskaz. Međutim, ja sam njima isto tako izričito rekla zbog čega ne mogu da imam poverenja u jagodinsku policiju, zato što bi do uveče verovatno imena svedoka bila ili u telefonu ili na stolu Dragana Markovića Palme. To smo između ostalog videli i prethodnih dana. Dakle, on se ostrvio, kao i neki tabloidi, na svedoke u pokušaju da ih diskredituje, kao da se sudi svedocima. I kakvi god svedoci bili. I svako treba da odgovara za bilo šta što je u životu pogrešio. I svedoci, i ja, i svi drugi. Ali ovde je suština da se ne sudi svedocima, već da je važno da li je ono što oni govore o Draganu Markoviću Palmi istina. Da li je tačno? Tako je, tako je. To je ključna stvar. Ali evo i to je pitanje koje stoji. I dozvolite samo još nešto. Kako ste dozvolili sebi da tako loše zaštitite svedoka? Odgovorit ću vam. Dakle, ako je ideja bila da se ne zna da je on iz SSP-a, otkud taj šareni džemper i sat, tako da ga Palma pronađe posle 10 minuta? Sa njim je bio dogovor da se tako kadrira. Tu nema nikakve dileme. Samo sam htjela da vam podvučem oko jagodinske policije, bez obzira što je
predmet u ovom momentu prebačen u Kraljevo, mene, moram da priznam, iznenadilo što Jagodinska policija traži da njoj dam iskaz, odnosno da je ona i dalje ovlašćena. I izričito sam opet rekla i to podvukla u svom iskazu da je i sama država pokazala da nema poverenje u jagodinske institucije ili organe. Ako država i pravosuđe svojom odlukom izmeste predmet u drugo tužilaštvo, pa i država i pravosuđe su pokazali da sumnjaju u objektivnost i nezavisnost i ispravnost istražnih radnji ili prikupljanja obaveštenja, kako se to zvanično zove, u ovoj fazi. Tako da sam ja imala još manje razloga da bilo koga od ovih lica dovodim u rizik da Dragan Marković Palmara zapinje sutra te ljude u Narodnoj skupštini ili negde po nacionalnim televizijama, pošto vidimo da se svakoga dana šeta od jedne do druge, ne bi li sebe izvukao od ovih, kažem, monstruoznih optužbi. Ali ovo je pitanje ljudskosti, ovo nije pitanje politike. Ja bih najviše volela da se više ne bavim ovim. Ja ću pomoći u svakom momentu. Svaka saznanje koja i večeras budem dobila, ja ću sigurno izneti i reći tamo gde treba. Dva pitanja. Ali zaista je zaštita. Dobro, Dragan Marković Palma na jednoj od tih nacionalnih televizija. Nama se najpre učinilo preti vlastima, a zapravo preti opoziciji. Jeste li vi razumeli o čemu on govori? Je li to pretnja vama ili nekome iz vašeg okruženja? Ne, nisam zaista. Ne znate o čemu? Njega da pitate, nisam. O čemu on priča? Dobro, ali je jasno da je ideja skretanje pažnje. Ima različitih reakcija. Jedna dolazi iz Tadićeve stranke. I Marina Komad kaže, ovo je tempirano tako da Vučiću odgovara tajming, ovo je politička priča u kojoj svedoci govore o 2010. periodu bivše vlasti. Da li će sve ovo otići na taj teret? Šta je vaš odgovor? Ko je Marina Komad, izvinite sad? PR-ka u Tadićevoj stranci. Aha, nisam znala. Pitanje o Marini Komad? Da, pitanje je, dakle, njihova tvrdnja je da je tajming izabran politički loše, da se priča o tome šta se dešavalo u periodu prethodne vlasti, da nema nekih svedoka koji govore o ovome sada. Šta je vaš odgovor na to? Pa, znate šta, time sama praktično na neki način daje do znanja da su i oni imali saznanje o ovakvim delima, a da se ćutalo. Ako neko govori o tome da neko drugi ili treći bira tajming, znači da on razmišlja o tajmingu, to pod broj 1. Pod broj 2, ja čim sam došla do saznanja, kao što sam javno i rekla, na kraju krajeva, kogod prati ono što radim i ja i Stranka Slobode i Pravde, zna da smo zaista hiperaktivni u solidarnosti sa ljudima, u otkrivanju činjenica, kriminalnih radnji itd. Dakle, moja, pod navodnicima, onakva dobrodošlica u Jagodini ispada da se završila ovakvim odgovorom, ali ni ja u tom momentu nisam znala. Tek nakon toga, kada su građani došli da pruže podršku, kada smo sa koleginicama iz stranke seli nakon tog nemilog događaja, ja sam prvi put došla do neposrednih saznanja. Dobro. 393 žene. Nekoliko dana kasnije sam i najavila Utisku nedelje i odmah posle toga i održala konferenciju za novinare. 393 žene u Jagodini vas je tužilo. Imate li se osjećanja prema tim ženama? Da li mislite, razumete li njihov potez? I da li biste ponovo kazali isto? Naravno da bih kazala isto, zato što je to činjenično stanje. A drugo, hajde, uslovno rečeno, imam razumevanje zato što imam i saznanja da nisu sve svojevoljno to uradile. Drugo, ako pratite logiku i hronologiju stvari, podsjetit ćete se da je Dragan Marković Palma sam prvi najavio da će to da se dogodi, pa je licitirao sa brojem, pa to baš nije ispalo toliko kako je najavio, mada vrlo blisko njegovom planiranom nagoveštaju. Tako da, s jedne strane, možda mogu da razumem da su one u takvoj poziciji, da su prinuđene da to urade, da sam saznala gde su fotokopirale svoje lične karte, kako im je samo predat papir da ga potpišu, jel? A ovo je tipska jedna prijava bila, ali s druge strane mislim da su na neki način i one indirektno dokazale da je to tačno. Jer ako vi mene tužite za izazivanje straha i panike, za nešto što tvrdite da nije tačno, pa kako to što nije tačno, što je laž, što je izmišljotina, može bilo kome da izazove strah i paniku,
a kamoli stotinama žena u Jagodini. Imali prema vašim saznanjima među tim ženama žrtava? Mislim da su same, što bi narod rekao, same sebi skočile u usta, želeći verovatno da pomognu svom partijskom ili političkom ili lokalnom šefu, ali... Imali prema vašim saznanjima među tim ženama žrtava? Nemam ta saznanja. Kada ste govorili o tim telefonima za druženje, kada ste juče, čini mi se, govorili o saznanjima da Palmin zamenik, jedan od članova Visokog saveta sudstva, koristi usluge Animir Dama, odmah se pojavilo i to tumačenje. Čemu to služi? Dakle, to služi tome da pokaže ambijent u kojem se sve dešava ili da se razvodni sada ova priča koja je zapravo krajnje ozbiljna? Pedofilija, podvođenje. Vrlo je jasno da sam ja želela da govorim o ljudima koji su upleteni ili koji su korisnici takvih usluga, pošto prema mojim saznanjima se to dešavalo u kontinuitetu godinama. To se nije dogodilo jedno. Ali je to osnov po meni da zaista ovaj slučaj treba da preuzme specijala, odnosno Tužilaštvo za organizovani kriminal u Beogradu, dozvolite, zato što vi imate više lica koji u tome učestvuju, što je jedan od uslova, više od tri lica. Imate zaprećene kazne više od 4 godine, što se takođe ispunjava. I imate u toj mreži ljude koji su na funkciji, koji su na javnoj državnoj funkciji, što je također jedan od osnova za postupanje Tužilaštva za organizovani kriminal. Možda mi je malu nadu dao inspektor iz Uprave kriminalističke policije iz Beograda koji je danas prisustvovao sa slušanjem. Hvala vam na toj informaciji. Hvala vam. Hvala što ste bili gošća Pregleda dana. Marinika Tepić, potpredsjednica Stranke slobode i pravde, bila je naš gost.